Dobar dan i dobrodošli u našu malu kuhinju. Danas pripremamo ručak, a od sastojaka će nam biti potrebna ćuretina, pirinač, crni i beli luk i 3 paprike. Pa hajde da počnemo. Pirinač ćemo skuvati po uputstvu sa pakovanja. Na malo ulja prodinstat ćemo crni i beli luk. Nakon 5-6 minuta, kako smo dinstali luk, dodat ćemo i meso. Pa ćemo nastaviti sa prženjem. Dodat ćemo pirinač, dodat ćemo začine, so, malo vegete, biber, promešat ćemo, pa ćemo ga ostaviti sa strane kako bismo pripremili papriku. Papriku ćemo preseći tako da nam ostane ovaj poklopac. I onda ćemo ovo iznutra izvaditi. Rernu smo uključili na 200 stepeni. Paprike ćemo sada napuniti. Zatim ćemo ih poklopiti. A ostatak ćemo rasporediti oko njih. Da vidite kako to izgleda, sada ćemo preliti vodom. Rernu zagrejte na 200 stepeni. Kada se ugreje, ubacite paprike, smanjite na 180 i pecite oko sat i po vremena, a možda i malo duže. Paprike su dosta tvrde i treba će im vremena da smekšaju i da se lepo ispeku, a zaista su jako ukusne. Vi možete staviti i foliju, a mi uvek stavimo u ovo jedno staklo, to nam je najbolje. I evo ih, paprike su gotove, pa da vidite kako izgledaju. Sada ćemo ih poslužiti. Nadamo se da vam se ovaj video dopao. Ukoliko vam se dopao, obavezno ga lajkujte. Pišite nam i dalje šta biste voljeli da vam snimamo. Pa do narednog videa, ćao i prijatno! Let it go.